Ajmo prvo da ispričamo kako je došlo od toga, kako uopšte nastao Crni cerak. Pa mislim, ideja kao ideja Crni cerak, to je nešto što mi koristimo u kraju kao neka naša interna fora već dugo unazad i mislim imala skroz neko drugo značenje. A to je u stvari da smo mi decu koja su pravila probleme, mi kao pošto znamo svi čime se Crna reka bavi, onda smo mi kao bili Crni cerak, mi od toga odvlačimo, ne damo i ostalo i tako u stvari zapravo nastao pojam Crni cerak. A u muzici, nekoj pesmi sam ja to pomenuo Crni cerak i mnogo nam se svidelo kako to u stvari zvuči u pesmi i onda smo rešili da to koristimo stalno i na kraju smo došli do toga da nam se u stvari tako zove cijela ta. Nije to ni grupa, nismo mi od početka htjeli da mi budemo grupa, nego to je cijela neka priča koja je iza nas i u stvari Crna cerak. Zanimljivo, kad smo pričali malo pre, sam ti rekla kako možeš da ne voziš auto, mislim, ono, živiš na Ceraku, milion para, ono, ne znam koliko love ćeš dati, onda bi trošio na taksi i sve, ti si mi rekao, ali ja ne izlazim sa Ceraka. Ali jeste, ali ja tamo imam sve što mislim, ja sam skroman čovjek, meni puno ne treba, ja na Ceraku imam sve što meni treba, osim eto studija, za studio mora da idem do grada i kad su nastupi mora da idem, ali inače ovako stvarno izbjegam da se krećem tako i po javnim mjestima i negde ono po gradu, ne znam, nijegde sve. Uglavnom se trudim da to bude na Čukarici. S kim god da se viđe. Zašto? Koji je razlog? A ne znam, nekako se pogotovo ovako od kad su krenuli ljudi da mi prepoznaju i sve, kako mi na početku to malo imponovalo dok mi u stvari zapravo i nismo bili toliko poznati, pa me neko negde prepozna, tad mi je bilo uprepozno me, a sad već kad stvarno gde, na primjer, odem u tržni centar, mlađa populacija ili u centru grada ili svi će da se, a nije nekako ko ranije kad sam bio mali, kad se ono vidim na ulici, aj Snigrutina, sigurno mu ne pritrčim, gde si brate, ajmo, oni sad svi mene imaju na Instagramu, zovu na video pozive i ostale gluposti. Šta mi treba da mi tu po ulici zaskaču deca, mislim, ružno zvuči, ali im umeju i oni da budu mnogo neprijatni. I onda ja kad nije nastup ili tako neki događaj da ja ono volim da idem i sa njima i da se slikam i popričam i sve, ne volim tu u svakodnevnom životu. I onda mi je najbolje tamo gde me znaju ceo život.